Više ništa ne može. On malo pa se nečeg seti i ode. Brojite se 5 dana tako vidne. Setovaš! Nije on setovaš, ništa. Ne može se. Ne može. Uzme onaj štab što drži u ormanu i ode. Vratio se samo u Modricama, ne znam da se sećaš Božbić. To je bilo onda kad si tu za 2 slobodna dana. Šta ti se onda bilo desilo? Po sad to da li izbori što su ponovili u Srbu. Kaj smo, oni počeli da mi čakaš nešto. Nije Kijev. Halo! Pismo. Ali da, kako neće? Jedi ja? Neka meni. Halo, Žika. Nije Šicer budalo pijana, Đorđe. Kako koji Đorđe? Kratko Đorđe. Slušaj, to mora da se iskopa danas, ujutru dolaze majstori dizli u temelj konju pijeni, ali čuješ? Žika! Koja sam ja? Ja njemu dam pare napred. Evo šta se Đorđe na papire, ja kaži. Ali hoćeš da ti prekinem? Dok ti Đorđe? Ma pravi novi kokošinjic, treba se truditi da dođu ljudi izli u temelje, da krenujete da li sam platio neki skopa. On je naravno pare popio, sad je upotrebljiv. Baba kaže, samo za ovaj traži trošilić kopa, pokazio. Koga sada radi? Šta je sad, Radane, jeme? Kada je ovako uzezano, potiš da? Šta je to sad? Krom jebova ti. A ostavim vam kran sad. Zovu mi ga Miloš Potin. A Dragane, šta će vam kran? Šta će vama kran? Šta će mi kran bez Dubice? Pa šta? U Dubici je sad krapi trend. To se sad nosi u Dubici. Kada se nosi kanirano ili leptir mašina, u Dubici krap. Moj ti, a kad čuješ šta sam naumio, pašćeš na tu bačvansku bujicu mnogo. Dosta je Dragan Zadruge radio vreme i za sebe nešto da se... A šta je to Dubici, definicija? Da sam da bio sminkl, isključio se. Ja? Nema pojma, nešto se desi. A sada? Ne radi. Ili si ga pokida. Znači mi. Evo, stiže sa kamerom. Ovdje piše da on piše. Šta piše? Šta piše? Da nije mu uteta. Ne, mora da se otvori, ne vidim. Ostavi god radi mi dok sad radiš. Evo, to je se kamer, Ovo sve tek pravo se sad. A, to našli tamo u Rijeci stigali znam, ja sam tamo još kod djeti. I stalno mi se činilo da nešto se truca u vodi. Ja sam bio mlad, kaže mene tetka boca, kako zlato pucka da se brije da dala. To kaže bilo mi nešto u Versku, prvo radi ruti kuću i radi. I zaradno sam dobrovoljno u dala braća. I baš pred ispu s duše kaže, veli on meni, dođi Dragana, sine, da ti tebi nešto kaže. I ja sam njemu prislovim, kaže me, i zato je tebi zato, da ruci i ja glav. Ne može gdje ću. Svi kažu da se isti. Svi kažu da sam ja isti pradjed. Zlato, ideš u Dubicu da tražiš zlato. Evo da se prekrstnik pisao, evo mi se kasnije. Ja stvarno, da ti ćeš da nađeš zlato, koji nisi znao nikad da seješ. Možda te prekinem s tim kao prijatelj? Nisi znao da prosejavaš. Prijatelj, ja možda ti izradim da. Kopla zlata. Da. Tu sad Matina piše šta je. Da, da. To ti nije loša.